Taekwondo klub Imperium iz Nove Pazove iz godine u godinu stvara sve više šampiona. Ovaj klub blista na gotovo svakom takmičenju, od državnih preko međunarodnih pa sve do velikih evropskih. Tako je bilo i u Bukureštu kada su se sa starog kontinenta 10-godišnja Marija Gligorić i 11-godišnja Jana Stojanović u Pazovu vratile sa bronzanim odličjem oko vrata. Mi smo bili u Bukureštu u Rumuniji, bilo je baš dobro i borila sam se sa jednom Grkinjom i bila sam baš dobra. A što je sve potrebno da bi se došlo do te medalje? To je potrebno jako puno truda, treba da se ide na puno treninga i trebaš da budeš uporan. Bilo mi je jako dobro i zabavno. Tamo smo imali prijatelje i bilo mi je jako zabavno i tokom borbe kad sam se borila, zato što sa tim devojčicama se nikad nisam borila. Novopazovački klub predstavljala je i 10-godišnja Nina Grujić. Nina je nežni borac kojoj je u Evropi nedostajalo malo sportske sreće, jer ona gde god se pojavi svojim talentom pleni medalje, a neretko bude proglašena i za najbolju na čitavom turniru. Bila je jako zanimljiva. I bilo je i napeto, pretpostavljam. Da, bila je malo teže, ali bila starija od mene. Imaš li ti neke ciljeve u budućnosti? Pa da odem na olimpijadu i da osvojim zlatnu medalju. Ništa od ovoga verovatno ne bi bilo moguće da ove devojčice nemaju sjajnog trenera Danila Vukelića, koji ulaže sve napore da u vitrini kluba stoji što više pehara, medalja i pohvalnica. One treniraju 5 puta nedeljno, imaju 2 puta nedeljno sparinge i 3 puta nedeljno imaju tehniku, kombinacije. Radimo sad za polaganje, tako da u principu treniraju 5 puta nedeljno. Deca su jako dobra, sva deca su jako dobra. To govori sama činjenica, smo na prvenstvu Srbije ekipno bili na drugom mestu, a devojčice su nam bile ekipno prvakinje iznad svih ostalih klubova, tako da pokazujemo da stvarno odlično radimo sa decom. Putovanje u daleku Rumuniju podržala je i opština Stara Pazova, koja je iz budžeta izdvojila sredstva za odlazak na evropsko prvenstvo. Ove devojčice pokazale su da je to bio pravi korak na ponos kluba, ali i čitave opštine.